Ovih dana navršava se prva godina rada Kancelarije vlade Srbije za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu. Tim povodom razgovaramo sa direktorkom Kancelarije Slavkom Drašković. Gospođo Drašković, šta je po vama obeležilo prethodnu godinu dana rada Kancelarije? Kakva je vaša generalna ocena tih aktivnosti? Godinu dana je prošlo jako brzo i toliko je bilo posla, mnogo smo započeli, dosta smo uradili, uvek može bolje i ja kažem uvek može i više i želim da stvarno pohvalim i ceo tim koji se uključio u rad ovih godinu dana, da napravimo nešto drugačije nego što je postojalo i da nasledili smo Ministarstvo za dijasporu, sada smo Kancelarija vladina za dijasporu i Srbe u regionu. Jeste na jedan način snižen nivo u samoj vladi, ali smo baš zato morali više da radimo i da nastojimo da budemo više prisutni i u dijaspori i ovde u Srbiji, zato što je za odnos i za naš rad, za odnos matice i dijaspore i Srba u regionu i dijaspore jako važan taj međusobni odnos i međusobno prepoznavanje, međusobno prisustvo i komunikacija. Neke od stvari koje su obeležile ovaj period je upravo rad na tome da se komunikacija poboljša. Mi sad imamo jedan sasvim novi pristup dijaspori i Srbima u regionu. Imamo na drugačiji način i komunikaciju i sajt, internet tehnologije, imamo prisutni smo na mrežama društvenim mnogo, takođe izdajemo bilten, imamo dnevnu komunikaciju sa svim organizacijama, što je isto jako važno, jedno od ključnih stvari koje smo uspeli jeste da održimo Skupštinu dijaspore kao najviše predstavničko telo dijaspore, pošto smo zatekli jednu nefunkcionalnu skupštinu koja je faktički nije ni radila ni funkcionisala pa najmanje godinu dana i od početka je bilo nekih problema. To je sada posle jula napravljen jedan dobar tim koji vidim da radi, sada dalje zajedno radimo na tome da se naprave pripreme za 2014. kada treba izabrati novu ekipu i želimo da naglasimo da je rad sa Skupštinom veoma intenzivan, mi ih uključujemo u sve ono što vladina kancelarija radi i očekujemo da više samo imamo od njih sa terena neke informacije šta da radimo, ali kažem toliko je posla da najvažnije nam je da nam imamo i od dijaspore i od regiona taj input onoga što oni mogu da pomognu. Jedna je, osim Skupštine, imali smo nekoliko, mogu da izdvojim, vrlo uspešnih i izuzetnih slušanja u Skupštini dijaspore, u Skupštini Srbije na temu dijaspore i matice, a ono što je isto važno, na temu položaja i prava Srba u regionu. Imali smo nekoliko sastanaka Saveta za Srbe u regionu, kojim predsedava predsednik Republike Srbije i gde smo mi kao tehnička podrška samom savetu pomogli u organizaciji i držanju samih skupova. Takođe smo inicirali zajedno sa Srbima iz Hrvatske da se održi poseban sastanak predsednika sa njima radi uopšte jednog ujedinjenja i rada na položaju Srba iz Hrvatske koji je zaista veoma težak. Ono što je kancelarija zatekla i što smo takođe da tako kažem nasledili je što nas je i neku ruku iznenadilo jer u javnosti se nije dovoljno znalo o tome, jeste položaj Srba u regionu koji je kritičan i mogu da kažem da je zaista kao da gori u nekim pitanjima, posebno je teška situacija u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, u Crnoj Gori, nije ništa nešto bolja. Veoma mnogo smo radili na tome da naše zajednice se ojačaju i da zajednički iskažu stav koji je potreban u odnosu na zemlje u regionu, ali naročito na tome da im pomognemo i da sami kao država, uvek kad su naši predstavnici, kad su naši zvaničnici u pitanju, ističemo i položaj i tražimo
prava, odnosno pominjemo pitanja koja su važna za zemlje u kojima je velika naša dijaspora, odnosno za zemlje regiona gde su Srbi u regionu. Mi smo napravili u kancelariji vlade jedan dokument za svaku od zemalja u regionu sa položajem našeg naroda tamo i to se daje vladi i našim predstavnicima za bilateralne sastanke, da se uvek pominju ta pitanja i da se uvek razgovara, da to obavezno je sada jedna od tema u tim bilateralnim razgovorima vlade. Postoji i veliki deo posla koji smo obavili oko zakona o dijaspori, obeležilo je i ovaj period naš rad na akcionom planu za strategiju za dijasporu, što smatram da je jedna velika stvar koju smo uspeli da uradimo, s obzirom da je godinama postojala strategija i ona govori o tome da je dijaspora od ključnog značaja za Srbiju, da su Srbi u regionu od nacionalne i vitalne važnosti za Srbiju, ali ne predviđa šta to znači faktički i šta će država Srbija da radi da bi to i ostvarila, da bi pokazala da su zaista od ključne važnosti. Naš akcioni plan koji je urađen sa svim ostalim ministarstvima zapravo predviđa te konkretne korake šta će svaki državni organ da radi da bismo pomogli, da bismo u svakoj od oblasti unapredili saradnju i sa dijasporom, posebno sa Srbima u regionu. I ovaj predlog zakona i akcioni plan usaglašen sada sa svima, sada se nalaze kod Ministarstva spoljnih poslova, koji su kao ministarstvo jedini nadležni, pošto zakonom o ministarstvima, samo ministarstva mogu da predlažu zakone, odnosno oni sada treba da predlože vladi i naravno onda posle da se idu u skupštinu, javna rasprava i tako dalje u okviru obe ove stvari koje smo mi započeli i doveli do kraja u stvari. A takođe izuzetno važna stvar koja se desila u ovom periodu jeste da smo potpisali sporazum o specijalnim vezama sa Republikom Srpskom kada se radi o srpskoj dijaspori i Kancelarija vlade za dijasporu i Srbe u regionu i Ministarstvo ekonomije koje je zaduženo za taj resor u vladi Republike Srpske potpisali su sporazum o tim specijalnim vezama, tako da radimo zajedno kada je u pitanju srpska dijaspora. Za sada uglavnom imamo formirane komisije koje intenzivno rade u oblasti ekonomske saradnje, jer je kao i uopšte što je plan vlade i jako važno da se taj naš ekonomski deo pojača, da zapošljavamo ljude, da se standard poboljša. U to uključujemo i dijasporu i region i ovaj sporazum sa Republikom Srpskom takođe je jedan od faktora koji nam pomaže u tome, ali isto tako bilo je reči o kulturnom centru u Beču koji mogu obe vlade da zajedno finansiraju. Dijaspora ne gleda da li je neko došao iz Banja Luke ili je došao iz Splita ili je došao iz Beograda, on je Srbin i zajedno treba da budu i da rade zajedno. To je samo jedan deo, ima još iz oblasti koji se tiče više prava i statusnih pitanja dijaspore. Imamo ogromnu oblast koja se tiče ekonomije na kojoj smo vrlo intenzivno radili i mogu da kažem da je to jedan drugi pečat koji smo dali ovih godinu dana. Mi smo započeli projekat koji se zove Zaposlimo Srbiju uz pomoć dijaspore, ja dodajem, zato što zaista dijaspora je faktor koji je mnogim zemljama pomogao da se razviju, da dođu iz jedne situacije u kojoj su bile veoma siromašne, ogromna nezaposlenost, čak i u mnogo težoj situaciji nego Srbija sada, ali koje su zahvaljujući svoje dijaspore, kao Irska na primer, napravile pravi bum i koje su u stvari upravo kroz ekonomiju uspele da poboljšaju svoju poziciju zahvaljujući dijaspori. Dijaspora je lokalno orijentisana, ona uglavnom radi sa svojim rodnim krajem i zato naš projekat jeste orijentisan na lokalnu samoupravu i na projekte male i srednje vrednosti.
To nisu znači neki multimilionski projekti, ali su investicije do, ne znam, 1 milion, 2 miliona evra, pa od 50.000 pa nadalje, ima i manjih investicija. Sve je to ono što radi naša dijaspora, imamo i prve rezultate u okviru tog projekta, imamo investicije u opštinu Brus iz ruske dijaspore. Takođe smo imali konferencije, odnosno sastanke velike sa predstavnicima kancelarija za dijasporu iz cele Srbije i sa lokalnom samoupravom, a isto tako smo imali više konferencija iz oblasti medicine. Imamo sada i u toku upravo konferencija medijske dijaspore, znači medija iz dijaspore i iz regiona. Planiramo da završimo ovaj projekat jednom konferencijom velikom o investicijama koja će biti krajem godine, a takođe smo u okviru konkursa koji smo raspisali kao podrška onome što radi naša dijaspora i organizacije iz regiona, to je podrška da ojačamo taj sektor, a takođe međusobnu saradnju. Raspisan je i drugi konkurs gde podstičemo i umrežavanje i između ostalog i to da dijaspora i Srbi u regionu treba da što više se uključe u imidž Srbije, a i naravno u rad na imidžu Srbije, poboljšanju imidža Srbije. Imali smo i grupu istaknutih privrednika koja je boravila u Srbiji, takođe preuzela na sebe kao i Skupština dijaspore kao temu da radi na poboljšanju imidža Srbije. Tema o konferencije medija dijaspore i Srba u regionu je takođe kako da mediji dijaspore i regiona mogu da pomognu u poboljšanju imidža Srbije. Deo toga je i vezan za obeležavanje 100 godina od Prvog svetskog rata. Jedna situacija, mogu da kažem prilika, da se radi na poboljšanju imidža Srbije, pošto Srbija nikad nije bila više cenjena nego što je to bilo tada, za vreme i na kraju Prvog svetskog rata, i to je takođe prilika da ne dopustimo da se prekraja istorija ili da se umanji značaj koji je Srbija, što imamo pokušaje koje je Srbija imala u vreme Prvog svetskog rata, nego da nam zaista i dijaspora i region Srbije u regionu pomognu u samom obeležavanju koji se i u okviru vlade i predsjedništva pravi u Srbiji. Imamo takođe ovaj ogroman segment na kome radimo sa drugim organizacijama iz dijaspore koji se tiče kulture, prosvete. Tu smo u proteklom periodu imali regularno, uglavnom tradicionalne manifestacije koje smo podržali, počev od u oblasti prosvete, različitih škola jezika ili njihovih okupljanja, predstavnika koji se bave tom tematikom, tradicionalnih folklornih manifestacija, dana srpske kulture u različitim zemljama, koje su jako važne upravo oko toga da se Srbija kroz taj glas svoj, kroz svoj kulturni identitet promoviše. Naša slika o Srbiji još uvek nije dobra u svetu. Šta su u proteklom periodu pokazali vaši kontakti sa dijasporom? Koje su najvažnije poruke? Da li su sada matica i dijaspora bliže jedna drugoj? Da li je poverenje bolje? Poruke iz dijaspore i dalje se uglavnom zaista tiču, ako gledamo ispod onoga što je na površini, zaista još uvek nema dovoljno poverenja međusobno s obe strane, i verujem da smo ovim našim projektima koje radimo i posebno u komunikacijama i novim načinom rada sa dijasporom doprineli tome da se gleda sa više poverenja međusobno i našim radom u vladi, ali moram da kažem da je to jedan proces i da ovo tek početak. Pri kancelariji je otvorena i kancelarija za brze odgovore. Kako ona funkcioniše i sa kojim pitanjima i problemima se Srbi u regionu i pripadnici dijaspore najčešće obraćaju?
Ova kancelarija je ispalo da veoma intenzivno radi, a uglavnom su neka pitanja koja se tiču možda oblasti koja nisu toliko u nadležnosti same kancelarije, nego nekih drugih delova vlade gde smo mi u vezi sa njima, tiču se raznih konzularnih poslova, imovinsko-pravnih odnosa, uglavnom većina pitanja iz oblasti Ministarstva unutrašnjih poslova ili rada i zapošljavanja. Već ste govorili o vašim ekonomskim projektima. Kako teče ekonomski deo aktivnosti kancelarije? Šta biste još izdvojili kao važno s obzirom na to da mali deo sredstava koja dijaspora šalje u Srbiju ide na investicije? Mi smo probali da što se tiče ekonomskog dela olakšamo dijaspori da ne samo ulaže u Srbiju, nego uopšte protok novca, pošto znamo da doznake koje stižu iz dijaspore, možda čak i manje od polovine stiže legalnim kanalima po nekim procenama, a veći deo stiže ili barem isto toliki stiže na, ne znam, ne preko rođaka, lično donose, pa čak imate i dalje i autobusima i na druge načine. I zaista iz različitih razloga potrebno da se što pre sve to stavi u legalne kanale. Mi smo sa Državnom bankom potpisali jedan protokol kojim smo obezbedili da dijaspora dobija, da može da bez ikakve provizije može da šalje novac i isto tako taj račun da otvori isto bez ikakve provizije, ulaganje bez ikakvih taksi. Isto tako tu je obezbeđena i osoba koja samo radi sa dijasporom da da informacije oko toga da li kakva je legalna procedura, šta, sve što nije jasno može tu da se pita, a sada nameravamo, pošto imamo interesovanje drugih banaka, da to proširi. Kao što ste pomenuli, kancelarija je radila na izmenama zakona o dijaspori Srbima u regionu i na izradi akcionog plana za sprovođenje strategije u toj oblasti. Dokle se stiglo sa tim poslovima, s obzirom na to da je izmenama zakona o ministarstvima deo tih nadležnosti prešao na Ministarstvo spoljnih poslova? Kancelarija vlade za dijasporu i Srbiju u regionu je završila oba posla i predlog izmene i dopuna zakona o dijaspori i Srbima u regionu i akcioni plan, ne samo da je završila, nego smo ju saglasili sa drugim delovima vlade. Međutim, sada, pošto je umeđu vremenu bio jedan period kada nije bilo određeno koje je ministarstvo nadležno za oblast dijaspore, to je urađeno naknadno ovim zakonom, mi smo u samom predlogu koji smo radili za predlog zakona imali nekakve drugačije formulacije koje sada moraju da se ispravi, da se prilagode pravom stanju stvari, i mislim da je sada to takođe na tome da Ministarstvo spoljnih poslova završi te poslove i preda vladi oko samog zakona, a što se tiče akcionog plana, to je samo tehnički ostalo da se procedura završi. Koji će biti prioriteti rada kancelarije u budućem periodu? U kojim aktivnostima ćete posvetiti posebnu pažnju? Mi nastavljamo upravo ovde gde smo u ovom trenutku i nastavljamo sa ovom jednom, kako kažem, fokusom koji treba dijasporu da uključi u ekonomske tokove, odnosno sa našim projektom Zaposlimo Srbiju uz pomoć dijaspore. Mislimo da i dijaspora odavno želi da ima dobre uslove za investiranje, dobre uslove da dođe u svoj zavičaj. Mi nastavljamo u stvari sa okupljanjem, sada je faza kada treba sa lokalnim samoupravama i opštinama da se dogovorimo, da vidimo koji su to uslovi koji oni hoće da ponude dijaspori. Takođe oni moraju da se obavežu da bi uopšte ušli u taj projekat, da neće menjati uslove, da će imati određenu
kratku, jasnu proceduru, da će u određenom roku davati, ne znam, na primjer, građevinske dozvole, ili već ima tu čitav niz uslova koji oni takođe treba da ispune da bi mogli da se kvalifikuju za ovaj projekat. I radimo upravo na tome sa drugim državnim institucijama da se u decembru, 20. i 21. decembra, biće i velika konferencija ekonomska koja će imati upravo ovu temu na dnevnom redu: dijaspora, ekonomija, finansije, banka dijaspore, kako dijaspora da se uključi i da zajedno sa lokalnim samoupravama, znači, kao što sam rekla, idemo na taj lokalni nivo, jer je dijaspora tako orijentisana da napravimo zajedno plan za dalje. A naravno, naši nastavljamo rad na konkursu za dijasporu i Srbe u regionu, preko koga jačamo same organizacije i njihove, podržavamo ono što one rade u svojim zemljama. Jedna od stvari koje će biti aktuelne u tom smislu biće upravo vezane za imidž i za nastavak obeležavanja, odnosno rad na obeležavanju u dijaspori godišnjice Prvog svetskog rata. Takođe, planiramo da se baze podataka koje se tiču dijaspore ojačaju, i to je jedna od osnovnih stvari na kojima radimo, koja nam stoji u planu, zato što je nemoguće zaista raditi dobro ako vi ne znate sa čime radite. Mi, između ostalog, imamo u planu da jedan deo stručnjaka iz dijaspore uključimo u ove procese u Srbiji, pošto postoji u Srbiji jedan deo potrebe za posebnim stručnim kadrovima koje mi nemamo ovde. Ti ljudi se nalaze u dijaspori, ali kako, koji su to ljudi u dijaspori, gde da ih tražimo? Recimo, ako zaista dolazi fabrika čipova, da li mi imamo u dijaspori određene ljude? Mi treba prvo sada u Srbiji identifikujemo koje su to mesta gde imamo potrebe za takvim stručnjacima, i onda opet je potrebno da u dijaspori imamo bazu na kojoj radimo, i to radimo i kroz ove projekte, znači da vidimo gde su naši naučnici, gde su naši lekari, gde su naši inženjeri, gde su naši IT stručnjaci i tako dalje. Da li na kraju našeg razgovora želite nešto da dodate, da poručite? Ja želim da poručim da Kancelarija vlade za dijasporu i Srbe u regionu je otvorena za dijasporu i za naše Srbe u okruženju, i da je ovo njihova kuća, da ih molim da nam se obrate za sve što imaju u vidu, da smo mi njihov kanal ka vladi i kanal takođe, ako postoji nešto u zemljama u kojima oni žive, koji imaju probleme koje mi možemo da rešimo ili zajedno da radimo, da nas se obrate. Takođe, želim posebnu pažnju da skrenem da oni imaju svoje predstavnike koji su takođe direktno rade sa kancelarijom. Mi smo njihova tehnička služba, to je Skupština dijaspore i Srba u regionu, i da bih volela da se obraćaju takođe svojim delegatima i svojih zemalja u kojima žive, koji su onda taj kanal koji kancelariji traži ono što je njima potrebno. Znači, da mi dobijamo sa terena i informacije o tome kako žive, kako rade, šta se dešava, šta im je potrebno, i da to preko delegata mi možemo ka vladi i već institucijama kojima je potrebno da prezentiramo i da zajedno radimo na svim problemima. Hvala vam što ste govorili za Međunarodni radio Srbija. Hvala vam.